Da li ću ja da nastradam zato što hoću da mu pomognem, nemam pojma, ali vidjet ćemo. Okej, ljudi, moramo da zaštitimo ovog Sunđer Boba, on će da ide sa nama, moramo da ga zaštitimo od tih zlih vanzemaljaca, ali isto moramo da pazimo na njega jer može da se pretvori u neko čudovište veliko jezivo. Moramo do laboratorije da ga odnesemo, pogledajte kako je vreme! Jezivo, baš je tmurno, pada neki sneg ili nešto, baš je jezivo. Sunđer Boba, jel si ti dobro? Jesam, što ne bi bio? Samo pitam, ne brini se, nemoj ti da se brineš zašto pitam. Ovo, evo ih, evo ih, evo ih! Okej, dođi, dođi da vas rešim sve. Nećete vi Sunđer Boba, nećeš Sunđer Boba, boga mi! Evo ti, pravo u glavu! Okej, beži, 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 to je to, to je to, neće valjati Sunđer Boba, pazi! Gle, gle, uzeo je pušku, ladno! Uzeo je pušku! Okej, sigurni smo ovde. Dobre, pa si uzao pušku. Ne znam zašto mu ja nisam dao pušku neku. Okej, reloaduj. Reloaduj. Ne znam koliko će još ovih vanzemaljaca da bude ovde, ali budi spreman na sve. Budi spreman na sve. Nadam se da nećemo morati da ubijemo... Uuu, vozilo! Dođi ovamo, dođi ovamo! Ne znam da li ćemo mi moći ovde da stanemo. Ti si nekako malo krupni, širi. Da, ovdje ima mjesto samo za jednog. Mogu nekako da te zavežem ovdje ili možda da to ne radim, Sunđer Boba, možda da to ne radim. Šta imaš to? No, shotgun, odlično. A ovo, sve jedno ne radi. Ne, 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 nećete da ubijete Sunđer Boba. Dođi, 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 dođi ovam. Ne, nemojte da se približavate toliko. Lele, brate mili. Si dobro? Jao, pogođen si u glavu, pogođen si u glavu, jel si dobro? Ne znam koliko healtha imaš. Nemam nikakav health, jel ima ovdje neki health da ti dam, nema ništa, nema ništa ovdje. Okej, ovo svejedno ne valja ovo vozilo, ili? Čekaj, ou, valja, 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 šta ja lupam. Okej, Sunđer Boba, ali nemamo mjesta za nas dvojicu, tako da moramo pešaka da nastavimo, samo da uzmem ja sve ove, ovu municiju, za svaki slučaj, jer nemam baš toliko municije. Dobro, imam bre 180 plus 30, dobro. Šta je ovdje? Ja mogu ovdje da uđem? Ne? Sve u redu sa tobom? Sve u redu? Dobro je, dobro je. Možda da ga vratimo... Ne znam da li da ga vratimo ipak mi u njegovo koralovo. Možda bi tamo trebao... Tamo bi bio sigurniji nego ovdje. Ne znam, ne znam šta da radi. Moramo samo da pronađemo tu laboratoriju sa naučnikom. Taj naučnik je dobar, ne brinite se. Tako da verovatno će onda nam kaže lokaciju za koralovo da ga odnesemo nazad. Ajmo vamo, ajmo vamo Sunđer Boba, ajmo vamo, sve je sigurno, sve je čisto. Mislim da čujem helikopter, da helikopter unutra ulazi. U kuću, ovdje ih ima, pazi Sunđer Boba, ne mogu da ga pogodim. Evo vam bre, evo vam. Pazi Sunđer Boba da te ne ubiju. Što se trpa taj Sunđer Bob, pazi! Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Dobro je, dobro je, preživao si nekako, ne znam zašto ideš tu ispred mene. O, još ih ima, još ih ima, dobro je, mrtav je. Mrtav je, mrtav je, dobro, jel sa tom se u redu? Tebi se izlečila rana, ladno. To, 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 o, bravo, uzao si pušku. Odlično, idemo vuda, ovde nema nikoga, polako. Budi iza mene, budi iza mene i tako se šunje, jer ne želimo da privučemo pa... Mislim, privukli smo mi dosta pažnje. Ali ovde nema nikog, idemo gore, idemo skroz gore. Gde si? Dođi ovde gore! Ou, brate mili, šta je ovo? Ou! Sunđer Boba, šta ti je? Za malo da ga udarim. Sunđer Boba, šta ti je? Ništa se ne osjećam, baš lijepo! Sunđer Boba, moramo da te vratimo u koralovo, definitivno. Kakva laboratorija, vidim da si izgleda osušen ili šta god. Moramo brzo da te vratimo u koralovo. Brzo moramo da ga vratimo u koralovo. Zato ljudi pričaju za njega da postaje uklet i jez. On se samo osuši pa postaje tako strašan. Ajmo vamo! Možda možemo sa helikopterom nekim. Možda možemo da pronađemo helikopter? Šta je ovdje, ništa se ne vidi. Helikopter da pronađemo i onda da te odvedemo do koralova! Beži bre, uplaši me ovaj, ne znam zašto toliko laguje. Nećemo ovdje, ništa ne vidimo. Beži odavde! Sunđer Boba, dođi ovamo! Dođi ovamo! E, zašto nisi uzao pušku? O, nešto nas puca... Pomeri se, ej, pomeri se! Ne, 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 nemoj da primaš metkove. Čekaj, moram to da uništim šta god daje. Šta je to? Šta to puca? Lele, šta je ovo, brate mili? Dođi ovamo šta god da si. Imam drugo oružje, dođi ovamo. Evo ti, evo ti, evo ti, evo ti bre.
šta god da ste. Lele, brate, šta su ova stvorenja, ne mogu da ih uništim, evo uništio sam je. Nema metkova više, evo ti ovo. Brate mili, koliko su teško je da se ubiju ova stvorenja. Ou, bacio sam ga nekako. Ja mislim da će ipak snajper najbolje da odradi posao. To je to, gotovi su. To je to, ljudi, uništili smo ih. Ej, Sunđer Bobe. Šta radiš to? Ou, molim? Zašto me udaraš? Ljudi, on je postao izgleda skroz... Poludeo je skroz zato što nije u vodi ili šta. Skroz je poludeo zato što nije u vodi. Ej, slušaj me, nemoj ovo da radiš, sve je u redu. Ajde, odvećemo te do vode. Ajde, ti me samo prati. Znam da želiš sad da me ubiješ, ali zahvalit ćeš mi kasnije kada te odvedem do vode. Idemo brzo do vode. Ajde, polako me prati. Samo nemoj da me udaraš, zašto hoćeš da me udariš? Gle ovo kako me udara, dobro, on je od sunđera, pa ništa ne osjećam. Ovde je kraj, ovde bi mogli da pođemo i da idemo do koralova. Samo što ja ne znam gde je Sunđer Bob nestao. Sunđer Bobe? Gde je nestao Sunđer Bob? Čekaj, čujem neku muziku. Sunđer Bobe? Jel, si to ti? Zašto si tako jeziv? Zašto je jeziv, ljudi? Okej, da, definitivno treba da stigne do koralova. Definitivno treba da stigne do koralova. Mislim da bi trebali da ga odvedemo nekako. Jao, gleda, gde ide? On bukvalno sad ne zna za sebe, ljudi! Ou, šta radiš to, ej? Okej, prati nas samo. Imamo vozilo! Okej, beži, malo laguje, znam. Ali moramo da bežimo. Okej, moramo nekako da ga odvedemo do tog koralova. Okej, prati me samo. Znam da si jak sad, da si poludeo skroz i da laguješ celu igricu, ali moramo da idemo vuda. Ovde je voda. To je to, idemo vuda. Vuda, prati me samo, Sunđer Bobe, ovde je koralovo, idemo. Ljudi, moramo da plivamo do tamo i on da nas prati, valjda ćemo da stignemo do tamo. To je na dnu okeana, tako da trebamo, boga mi, da se spremimo za ovo. Okej, ljudi, stigli smo. Ajde, Sunđer Bobe, vrati se u normalu, stigo si kući, ej. Gde mu je kuća, moramo... Evo mu kuća, smiri se! Ou. Zapravo se stvarno smirio, gle ga. Lele, što je jeziv ovako. Jel će da se vrati nazad? U normalu? Nadam se da će da se vrati nazad u normalu, ljudi, stigli smo do koralova. Evo mu je tu kuća, ima i pljeske tu pozadi, sve ima. Lele, ovdje sam ja prvi put inače. Lele, tu je i keba kraba. Tu je i keba kraba, ladno. Lele, brate mili, okej, ako želite neki video iz ovog koralova, pišite mi dole u komentarima. Nismo stigli, ja se nadam da će da se vrati u normalu. O, vratio se Sunđer Bobe, jesi dobro? Jesam! Odlično. Okej, ništa onda, ovdje ću da završim video, uspjeli smo u našoj misiji, vratili smo Sunđer Boba nazad do svoje kuće, do koralova. I sada je vreme, možda ja malo ovdje da ostanem da snimim koji video jer smo na dnu okeana kao što vidite. Lele, koliko smo duboko, tamo su i meduze, svašta ima ovdje. I ti Sunđer Bobe, sedi sad kući, odmori se jer si se dosta umorio. Ništa ljudi, ovdje ću da završim video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav ljudi!